Dole. Yes, baby. Ja sam rekao da ćemo se vratiti na kraju onog klipa sa monitorom. Pa gledaj, bio si u pravu. Vratili smo se sa nečim još žešćim, dame i gospodo. Ovo će biti brutalan build. Dragi sekiraši, ovaj video je podržao i CD Key Offer, sajt specijalizovan za prodaju pristupačnih ključeva, a po tim se podrazumevaju i ključevi za video igre, ali i softver. Primera radi, Windows 10 OEM ključ je trenutno na velikom popustu. Ako iskoristite promo kod X, dobit ćete dodatan popust od 25%, te možete dobiti Windows 10 OEM ključ po još pristupačnije ceni, a možete odraditi i upgrade na Windows 11, pa će on biti permanentno aktiviran na vašem računaru. Pored toga, kompletan Office 2019 Pro Plus ćete dobiti po ceni od $46 ako ukucate Xcode. A sada, vratimo se nazad na video. Pozdrav se, Kiraši. Ovog čoveka ne moram posebno predstavljati, u pitanju je Gajba, Gajbotron. Znate ga svi, ko ne znam što ni u redu sa vama, zapratite čoveku, u opisu imate link. Suština je da ću danas da mu pomognem da snimimo i napravimo jedan all MSI build, uslovno rečeno je i kompanija Kingston učestvovala u tom buildu. Pa da ne tupimo mnogo, šta volimo na X-u, volimo buildove, jej! Idemo, se bacimo na ovo, ja čekam da vidim, mislim, pazi šta je zanimljivo, pazi sad ovo. Kućište se zove Sekira, da budem precizan. Kao što rekao, kućište se zove Sekira i cijela ideja je da kod Gajbe imate, on je detaljno objasnio za komponentu po na osoba, ovdje ćemo ići u neke pikanterije u sam build. Šta je suština? Spustit ćemo ovo kućište dole odmah. Ono što je u startu zanimljivo, kao što rekao, zove se Sekira. Ja sam već predlagao MSI-u da smo mi savršeni partner za to iz prostog razloga koji ne mora da objašnjavam. Kućište je jako teško i nije, boga mi, ni jeftino ovo kućište. Koja je cena vode njegova? Oko 250 EUR, 20 kg teško. Da, baš je jako teško, ima dosta stakla, ima svega, ali vidjet ćemo kućište posla. Ajde, idemo po redu i da krenemo od mozga sistema, dakle na kojoj će ovo platformi biti zasnovano. Biće zasnovano na najnovijoj Intelovoj platformi 12. generacije. Imamo, prirodno stvari, najbrži Intelov procesor, Core i9-12900K. I odmah da se bacimo na njega, nećemo. Idemo sa ovom komponentom malo da pročačkamo, da pipnemo. Da. Kompanija Kingston je ispala jako cool, jako su brzo odreagovali i poslali su Vladi ovaj odličan SSD, u pitanju je KC3000, PCI Express 4.0, ovdje kaže da mu je read write do 7000 MB u sekundi, dakle jako brz PCI Express 4.0 SSD, teo sam kažem hard disk, ne znam šta mi je. Vidjet ćete jako brzo i te rezultate u praksi, odnosno sve te komponente kad budemo sklopili ćemo malo da provrtimo, da se stekne uvid u te neke prve performanse. Odlična memorija na 5600 MHz, testirali smo ovu memoriju, znamo sve o njoj i suština je da je ovo DDR5. Sada, ti ćeš za početak imati ovdje 2x16 GB, ali tako? Da. I kasnije ćeš dodati još toliko. Trebalo bi da se proširi na 64 ukupno. Što jeste neka ideja, jer Vlada je ozbiljan streamer i kada se snima u velikim rezolucijama, kada se posle edituje i zezla sa svim tim, to boga mi zna poprilično dobro da napuni memoriju. I računar će imati email, tako? Dragon Lord projekt. Dragon Lord. Dakle, Dragon Lord, znači ono, tu je mali zmajčiki da nas štiti. To je Dragon Shagard. Da, Dragon Shagard, da, bravo. RTX 3090. Ne moramo nešto posebno, predstavljamo RTX 3090 čip, bolje od toga je sad samo ovaj, pa ja to zovem, 3090 na steroidima. Znači, nema neke prevelike razlike, ali što je suština? Ovo je ozbiljna grafička karta na svim nivoima, 24 GB GDDR6X memorije, jako brz čip i namenjen je za gaming u 1440p rezoluciji i 4K rezolucijama na najvišim mogućim detaljima. Tako ja čekam, pustimo neki preview da vidimo temperature, pošto je, kao što rekao, all MSI build praktično. Super što MSI ima i vodeno hlađenje, u pitanju je njihovo MAG Core Liquid 360R vodeno hlađenje. Inače, tu sam imao malu zavrzlamu, pošto je ovo inicijalna verzija koja nema kačenje za 1700 soket, evo čak i na kutiji ne piše 1700, ali Vlada je to jednostavno rešio tako što je nabio kačenje za soket. Hvala Bogu, čovjek je preduzimljiv. Ono što je iznenađenje u ovom buildu i ono što MSI u posljednje vreme dosta gura su njihova napajanja. I ja kad sam isto slao mail, pitali su me ko da li možemo ti pošaljemo neko napajanje, da li to može završiti u buildu, rekao, mislim, može, ono, ne znam da što možete to pitate. MPG A850GF Power Supply. Najiskrenije, sa ovom komponentom i MSI napajanjima nemam apsolutno nikakvih susreta, ali svakako kada nam bude stiglo, odradit ću detaljnu analizu, verujem da nema greške. Nije stvarno danas više neko mozganje napraviti kvalitetno napajanje, mozganje je napraviti jako malo i mega kvalitetno napajanje. To je jako teško, ali vjerojatno je
MSI koristio nekog od OEM proizvođača, pošto čisto sumnjam su razvijali sami svoju platformu i to je bilo glupo za kompaniju kao što je MSI. Kičma celog sistema i po meni jedan od najbitnijih komponenta u računaru, ako ne i najbitnija, matična ploča. Posle napajanja ovo vam je najbitnija komponenta, pogotovo ako se uzme ovakva neka platforma i ako se uzme ovako neki zajeban procesor. 12900K, vidjet ćeš, Vlado, zna poprilično da povuče. E sada, odradit ćemo te optimizacije na nivou BIOS-a i slično, tako da rešit ćemo ovaj sve. Suština je da taj procesor može da povuče do nekih 280-270 W na defaultu, ali uz neke određene optimizacije možemo ga spustiti od 10-30 W i dramatična razlika. A performanse su identične. Tako da, to već zavisi od samog Intela. Ovo je ozbiljna matična ploča, Z690 Carbon Wi-Fi. Kad god vidite Carbon kod MSI-a, znajte da je to jako dobra, znači da kažemo serija. Ozbiljna naponska sekcija, Wi-Fi 6T i slične stvari. Pa da ne trupimo mnogo, hajde se brzo bacimo na sklapanje svega ovoga, jer jednostavno, kako da vam objasnim, tenzija raste. Ovojca se nestrpljivi, kao što vidim. Jedva čekam. Ovo ćemo da odradimo kao profesionalni, da kažemo, lekarski, kako se to kaže, kolegijum. Eto, ajde da to tako zovemo. Dakle, ja ću biti doktor, ali bez dobre sestre, odnosno medicinskog brata, ništa ne može da se desi. Idemo prvo na procesor, jer šta ćemo prvo da radimo, stavit ćemo procesor u matičnu ploču. Inače, ovo je prvi put da se ja zapravo, što je prosto nevratno, susrećem sa retail pakovanjem. Vlado, ne želim da ti uništim ovaj moment, ovo moraš jednostavno da uradiš ti, dođi slobodno s ove strane, izvoli. Seci ga, bre! Nemoj da zezaš, brate, ono. To su stvari u kojima treba da se uživa. I onda otvorimo sa te strane, viš, ohoho, Bakin kolač. Neizrecivo, meko, pecivo. Pa i sad ovo. Klik. Pa jako su lepo rešili ovo, moram da priznam. Ali znaš šta je sranje u cijeloj priči? Ono, prosto ne mogu da verujem da ti nisu ostavili Core i9 nalepnicu. Inače, ovako vam izgleda silicijonski wafer, Yale. Odnosno slično izgleda kao ovo, tako da Intel napravi ovdje jednu sjajnu foru. Jako mi se sviđa ovo. Pritom ovo definitivno, ne znam, možda daš Alex da iskoristi za šminku. Znaš kao, procesor, tu nema neke prevelike filozofije, neka ga ovde. Z690 Carbon, šta je u startu sjajno, što će Vlada praktično pod jednim softverom imati kontrolu kompletnog adresabilnog RGB-a, pa ako bude želeo se zezati za tim, ono super. Ovdje se nalazi i Wi-Fi 6E antena, i ajde, pošto ovo nije klasičan, da kažemo, build, nego želimo da uživamo u njemu i nećemo da ga mnogo ubrzavamo, iskreno. Wi-Fi 6, dakle, šta je fora kod Wi-Fi 6? Fora je što u odnosu na Wi-Fi 6 klasičan, dosta brži, u smislu da je ping manji, i pošto je ping manji, antene moraju da budu kvalitetne. MSI je ozbiljno shvatio ovaj stand. Prvo što ima tu MSI priču, znam da su to sve gluposti, nekom će se učiniti gluposti, a to je zato što ljudi mešaju komponente, ali ako uzmete sve od MSI-a, skapirat ćete da ima jako slično postavlje kao njihovi monitori. Znaš, tako da sve liči na tu neku priču. Šta je super kod ove antene? Može da stoji ovako, to je savršeno jasno i tu nema neke prevelike filozofije. Ali super je što je i ovo namagnetisano, pa lepite za bilo koju metalnu površinu, ali i ono na čemu se mnogo puta zaboravi da imamo mjesta za montažu šrafova. Viš, ovdje su šrafovi i onda možeš lupim na neku drvenu površinu gdje već da zakačiš antenu. Ili jeste ideja da antena nesmetano radi. E sad, dolazimo do glavne zvezde ove kutije barem. To je ova matična ploča. Dobijamo raznorazne stvari u paketu. Metlica za tastaturu. Da, tako je. Metlica za tastaturu i za raznorazne stvari. I to ne bilo kakva metlica za tastaturu, nego više od ovo. Ali sa obe strane, gledaj, ovdje imaš tvrdu. Mnogo je tvrđe, a ovo je sad već mekše, ono, za neke finije stvari. Ovo isto možda daš Alex, kad smo već kod... Za šminku dušu. Kad smo već kod šminku, znači više ono polako se sklapa sve, ono. Stavit ćemo i termalnu pastu i to je to. Znači, dođe ono kao... I malin moment. Ovo ženski build, vrat. Viš, flešić sa diskovima i driverima. Ostalo manje više adresibilni RGB kablovi, slično. Sve ćemo to stavimo ovdje, u jednom momentu će da zatreba. Ali da se mi bacimo na matičnu ploču. Dakle, u pitanju je ozbiljna naponska sekcija. 2x8 pina za RGB, za procesor, lupan gluposti. Type-C 3.2, 2x2, 2.5 gigabitni LAN, ako danas, sutra budeš razvlačio nas po kući, što ćeš u jednom momentu sigurno ti se desi, ono, mada da, ti si više streamer, tebi sve ostaje, ali okej, ko znamo će u jednom momentu početi da praviš klipove, znači da imaš nas. Dobar je layout matične ploče, ovdje ćemo sad odmah da iskoristimo, da instaliramo SSD, ovaj prvi slot, pa da ne topimo mnogo, hajmo da prvo to uradimo, pa ćemo onda da ubacimo procesor. Stari, dobri, iFixit. Nikad nas nisu platili da kažemo ovo.
Ali, to je ono što ja non stop pričam, ono. Ja prosto ne mogu da verujem da brendove koji bi inače koristio da dobijem od njih partnerstvo, ono. Tako da ja bi definitivno koristio iFixit i ovako i onako i koristim. E, viš, napravili su sličnu foru kao kod Asusa, znači da, ovaj, da nema ovog ovde ušrfljivanja, nego samo ova ovde kvačica. Sjajno. I sa jedne i sa druge strane imamo film. Jako su lepo napravili jezičak kad skidaš film, znači viš, samo se povuče. Nema greške. I sa druge strane imamo to isto. Što isto samo po sebi sjajno, što bi se reklo top priča. KC 3000. 1024. Dođi gajbo bre s ove strane. Treba mi tvoje konstatacije da ljudi čuju. Kad spustiš te makaze. Pa kao da su meni potrebni makaze da bi ja... Uuu, vidi ovo, vidi ovo, vidi ovo, vidi ovo. Acronis Trimage HD Software Activation Key. Sakrio sam, tako da, otkrio sam vam pola, pa sad koliko uspete, uspete. Jedno od čuvenih pitanja je da li treba skidati ove stvari sa SSD-a, znači nalepnice i sl. Idealno je da se skinu ono što je manje poznato i ne znam zašto proizvođači ne pričaju o tome i trebalo bi, bukvalno pišu negde na pakovanjima, termoprovodljive su ove nalepnice, znaš. Poslednje istraživanje kažu da su termoprovodljive. Znači, ne morate skidati nalepnice, stikove, ja sam mislio da mora. Šta više, ja sam skidao na prethodnom buildu sve. Ja, spustimo ovako ovde i sad samo ga nabacimo ovako i to je to. 11700 soket je promenio i raspored rupa i dosta je jači ovaj, da tako kažem, soket. Pogotovo važi za ovu ovde šnalu. Dakle, šta je, fora, otvorite. Po hiljaditi pot dola objašnjava. Pa, moraš, neko možda prvi put gleda. Zamisli Michael Jordan, znači, koji igra utakmicu i koji ja danas neću da zakucavam, ja sam hiljadu puta zakucavao. Svaki put moraš isto, druže, neko prvi put gleda. Ovde imaš trouglić i kad spustiš ovo ovde, vidjet ćeš trougliće ovde. Kao strelica, da. Tako je. E sada, šta još jedno od referenci? Ova dva žljeba ovde i ova dva žljeba ovde, odnosno ova dva noča ovde. Možeš i po tome, gledaš definitivno i u ovom položaju. Ne može da se pogreši, ali nemojte na silu ništa. Samo polako, znači LGA soket je takav kakav jeste i može doći do problema. Onda spustite ovo, kad to spustite, slobodno možemo da otvorimo ovo. Nekad i sam odleti, nemoj se uplašiti. U jednom devski buildu smo to radili. Sad ovo ide jako teško. Da. Istripovat će vas, ali rekoh vam da je HU 700 soket mnogo, mnogo tvrđi. E sad, šta je prednost ovog soketa i ovog načina kačenja? Sa ove strane imamo backplate sa jakim šrafovima. U principu, jedan put kad ubaciš ovo, nema boga da ti se desi kao kod AMD-a da iščupaš sa sve coolerom procesor. Da. Tako da, ali ovde, koji je ovde problem kad ubacuješ, pazi, znači jednostavno pazi, zove se 1700 jer ima 1700 pinova, odnosno 1700 kontaktnih tačaka sa procesorom. Neke su, da kažemo, twin pinovi takozvani, šta su twin pinovi? Twin pinovi su pinovi koji radi identičnu stvar i služe upravo tome, ako jedan pin je prestao da radi, da ima backup i drugi i trećeg. Ali ako zadaš neke određene, možeš baš napraviš glupost. E, tako je, Vlado, to je upravo ono sledeće što vam treba. Opa! Kaže čovjek malo pre, ovaj, spusti makaze, ono, viš šta radi ovde po studiju, hoće da nas ubije, ono. Opa! Fury Beast, testirali smo ovu memoriju, jako je dobra memorija. Vidjet ćemo koji su čipovi kod Vlade, obično se stavljaju i mikroni kod Beasta, ali vidjet ćemo i da li dolaze nalepnice, ono. Jer ako nema nalepnica, mi nemamo zaista što sada pričamo, ali sve jedno, Kingston je ispao super. Hvala im još jednom. Samo su ispali veliki carevi. Jako lepa memorija. Brzo su nam pomogli kad je usladilo frka. Oni su zapravo jako brzo odreagovali. E sada, otvorit ćemo sve ove, da kažemo, žabice, ali nam treba matična ploča, odnosno upusto matične ploče i uvek pratite RTFM proceduru. Šta ti ceniš, koji su, ja mislim, drugi i četvrti pa, procesora? Skoro uvek je drugi i četvrti, ali znaš, ne treba nikada se pravi čovjek pametan. Slažem se. Evo, bukvalno kaže da je tako je drugi i četvrti, znači za dual channel. Dual channel, DIM 2A i 2B. Tako je, to su... Ili ti A2 i B2. Memoriju može dođe samo na jedan način, u ove DIM slotove, odnosno RAM slotove. Imate ovde ovaj zarez i odavde do ovde nije isto kao odavde i do ovde. Izgleda slično, ali nije. Evo, sad kad stavimo, ovako će ući, ali ako okrenemo ovako, napravit ćemo, kako ja volim to kažem, klackalicu. Dakle, ubacimo prvi, klik, slobodno možete ovo jače da uradite kad namestite i nacentrirate sve kako treba, bukvalno s leve i desne strane, ja to obožavam, tako, i to je to. I onda ide ovaj umilni zvuk, posle cepanje mrežice na basketu, onaj svuš, šk, kako ga ja zovem, čk, mi je
mi je najbolji. Šta možemo dalje da uradimo da pripremimo, pošto je Vlada dobio kačenje za 1700 soket, možemo odmah to da pripremimo ovde za 1700 soket za vodeno hlađenje, jer zašto? Zato što nam je tako sad lakše da uradimo. Treba nam prvo onaj ono... Vlada nije dobio, ali je Čika Blaćko završio ovako. Hvala gospodinu Blauldu. Mountain kit za LGA 1700 se zasebno uzima uz ovo vodeno hlađenje, ali imate verziju 2 uz koju dobijate taj mountain kit u pakovanju. Ovo je backplate, ovo je frontplate, termalnu pastu, viš šta mi je dao čovjek, ono, pomeri to molim te, nemoj se brukaš je tamo. Zna se koja termalna pasta se na Exu stavlja i samo ta može ono. Doletova pasta. Pa. Kad smo kod termalne paste? Da, ovaj, kad smo kod termalne paste, evo sad ću napravim jednu malu ekskluzivu, očekujte jedan naš proizvod na tu temu. MSI je ovo krajnje jednostavno rešio i ovaj sistem bi morao da pohvalim. Stavljamo backplate, stavljamo ove šrafove. Šrafovi su oboreni jako ovde da ne dodiruju matičnu ploču i da prave kontakt samo s ovim metalom ovde, što je samo po sebi sjajno. Ne treba nikakav alat, sa prstima se završava priča. A posle dolaze ovi šrafovi koji praktično kad budemo sve montirali i kad budemo stavili ovo ovde na kačenje, idu ovi šrafovi sa oprugama koje zatežemo praktično do kraja, odnosno dokle opruga dozvoljava. Trebaju će nam ovi šrafovi za ventilatore. Treba nam račva za ventilatore. U principu, uvek prođite kroz uputstvo. Ne kažem ja to bez veze i evo, ja bi vjerojatno ovo bez uputstva skapirao, ali opet, zašto bi to radio? Sada konačno dolazimo do dela kad treba da radimo na kućištu. Opa! Gledajte, sve samo nije lagano. Ja je najiskrenije kad sam gledao ovo kućište online, svako kućište je na slikama isto. To je prosto nevratno, pogotovo ovaj moment i RGB-a, stakla i slično. Ali tek kad dođe uživo, onda dobijate u potpunosti ideju kako to izgleda. I kao, vidite, ovo nije malo. Viš ako su sa kartonom ojačali ovaj laminirani sunđer sa svih strana, jer je njima jasno što se događa. Imamo kutiju sa aksesuarima, jer dobijemo neki breket. Da, ovo je za vertikalni GPU i ti momenti. Uživamo ovo te u svakom detalju. Sad otvaramo ga sa ove strane. Zanimljivo rešenje, ventilatori duvaju na dole. Znači oni hvataju odavde i pretpostavljam da je izduv ovde napred. Da ste to tako rešili. Dakle, MSI je iz nekog razloga ovdje išao na obrnutu priču, ali okej, ajde, polako ćemo da otvaram ovo. Prvi put se ja susrećem s ovim kućištem. E, sad ćemo standardno vodo. Šta mi se sviđa jako kod ovog kućišta već, što vidim da su ovdje rešili šarke i da li sad ovdje ima nekog momenta da se klikne nešto ili se ovdje ovako pritisne. Evo ga. Ovo je onaj moment kada pričamo o airflow-u, gde ja ljudima non stop objašnjam da naši ljudi iz nekog razloga vole da leti i drže zatvoreno kućište. Rešeno sve sa magnetima. Evo, ovako ćeš isto u momentu rešiti problem sa temperaturom. E sad, šta je problem u slučaju Vlade, zašto uopšte se zatvara ovo? Pa recimo, ovo je frag, koliko sećam, tako se zove mačak, ili tako? Da. E, frag bi definitivno odlučio unutra da sedne. Mislim, to mačka čim ostavi toplotu mora da dođe tu. Jako su lepo rešili ovo za hard diskove. Zanimljivo rešenje s ove strane. Airflow, die twice. Ovaj moment mi sad uopšte nije jasan, znači najiskrenije. Okej, kućište je slično kao kod NZXT-a, s ove strane hvata vazduh i nema prednjeg meša. I sad imaš razne polemike, da li je to dobar airflow, loš airflow, znači ono i katastrofalan airflow. Ja ne volim kad ljudi kažu da je to katastrofalan airflow i zbog čega. Na H710i kućištu smo Kocka i ja pa jedno 7-8 meseci imali računar koji je služio za edit. Posle smo prešli na XR i svi klipovi su izreditovani na tom računaru. Taj računar je svaki dan editovao, svaki dan renderovao, nikad problema s temperaturama nismo imali. Razlike su 5, 6, 7 stepeni i u odnosu na jako dobro provetreno kućište i ovo koje nije. Sad kad bi i ovo bilo zatvoreno, to je bio problem. Ono što meni nije jasno, i to je ovo da mi neko odgovorite, zašto i ovi ventilatori ubacuju vazduh i ovi ovde napred. Da li MSI to slučajno namerno radio, ne znam, ali ćemo saznati sve do kraja. Šta dalje radimo? Pa ništa, pretpostavljam da se ovo samo podigne ako na gore. I evo, skinuli smo jednu bočnu stranicu, prekvalitetno određena stranica ovog sunđera, koji služi da jednostavno sve prijanje kako treba, da dobro diktuje. Preko onog magneta, ovo su sjajno rešili. Prostora za klabiranje koliko hoćemo, kontroler adresibilni za RGB,
na koji možemo da, kako ja vidim, prikačimo još dva uređaja, što ćemo i da uradimo sa vodenim hlađenjem. Ventilatori, to ćemo direktno u matičnu ploču. Što bi se reklo, MSI sve radi kako treba. I mesa za skrivanje kablova ima ljudi koliko hoćete. IO panel, fenomenalan. Znači, i završna obrada je generalno gledano jako, jako dobra. Ovdje imamo taj brušeni aluminijum, ovdje opet imamo to staklo. Znači, prelepo je, ovdje imamo vratno i tu adesibilnu traku. IO panel, power taster, pogled, pipnjava voda, mora da viš. Znači, tako je, znaš ono, fancy, i lepo. Umjesto restarta LED za promjenu režima rada LED svetla na ventilatorima ako tako vas je nervira blinkanje ili šta već, ovdje menjate režim. 4 USB porta A tipa, 1 USB C tipa, slušalice, mikrofon. Dakle, ispoštovali su IO panel u potpunosti. Kada pričamo o gamingu, zašto je sjajno napred, imaš 4 komada, pa dođu ti 4 ortaka i hoćete igrati recimo PES, odnosno i futbal, jer FIFA je za devojčice. Ok, ovdje se skinu dva šrafa, jako su lepo rešili recimo ovu tacnu za vodeno hlađenje i definitivno treba da imamo sa vodenim hlađenjem gore, da rešimo to klasično, da ti gore izbacuje vazduh i da prolazi sve. E sada, moramo da skinemo ovu prednju stranu, kaže mi Vlada, da, tako je, prednju stranu i gornju stranu, da bismo ove ventilatore skinuli, vrat. Znači, ovi ventilatori su nam sa praktično ovaj, više gore. Ono što je vrlo bitno je da pazite, kada se skida prednji panel, kablići ovde, koji spajaju, znači, panel sa, to jest, ove gore prekidače, su kratki, možete da ih otkinete ako naglo panel izvučete napred. Ovaj, to je samo jedno ono malo upozorenje. Pa evo ovo Vlada što je pričao, ja sam ga povukao i zadržao sam ga i mogli smo da izvučemo ove kablove da sam povukao kao svinja. Ovo nam je sad bilo bitno da bismo došli do ove gornje, znači do ovog gore izvučemo. E sad, šta je fora kod ovog kućišta ovde? Pa fora je kod ovog kućišta što samo mora da smislimo kako ćemo to tačno da rešimo. Dakle, ovaj ventilator ovdje dole svetli, ovaj ovdje crni se ne vidi i zato je crni, zato stoji ovdje. Ova dva jako lepo svetli i razumijem ja zašto su ih oni ukrali s te strane, ti sad jasno. Estetika nije bitna jer ovaj build nije za show off, ovaj build je da radi i da vrti igre, sve moguće, znači working horse za Gajbutun kanal. Ovo nije za, da ne kažem šta. Možemo da ostavimo ovaj ventilator ovdje, da ih okrenemo sa suprotne strane. Da stavimo radijator od 360 mm i to će tako da hladi. Ali opet s druge strane možemo da imamo jednu totalno drugačiju estetiku. Šta bi uradio na tvojom mjestu i to tu možemo da ostavimo, sad nismo se pripremili za to, ali smislit ćemo i to, možda imam neku adresibilnu RGB traku. Da stavimo standardno dole ovu tacnu, tri ventilatora da izbacuju, a da ovdje napravimo neku adresibilnu ovaj RGB traku koju će povezemo na kontroler ovdje. Nema potrebe. Nema potrebe. Ok, koju smo odluku doneli? Zadržat ćemo ove ventilatore gore, stavit ćemo radijator s ove strane, stavit ćemo ventilator dole, tako ćeš imati push and pull na radijatorima. Ovdje ima dovoljno prostora i prozračnosti da to sve gura vazduh kako treba i ovi će dalje distribuiraju ovdje sa strane. I ostaće RGB. Super što su napravili Daisy Chain. Šta je Daisy Chain? Pa bukvalno iz jednog adresibilnog kontrolera, odnosno iz jedne adresibilne komponente, u drugu i tako i po redu. U prevodu nastavljat ćemo ovako i to će sve da funkcioniše. Sad kad budemo ubacili matičnu ploču i sve provukli ovdje kablove, ima prostora za matičnu ploču i slično. I sada, što je jako bitno, ventilatori će ovdje davde da guraju. Znači, vazduh, oni su napravljeni za to da imaju visok statički pritisak. Onda imaš ovdje viš prostora, ne leži skroz na... Da. Znači, ima prostor izlazi. A onda su ovi tu da uhvate taj topo vazduh i samo da ga ako... Rukuje, raspršuje na bočnu stranu. Razbaraše. Tako da, dobio si... Nisi dobio savršenu estetiku, ali si dobio savršeno hlađenje. Performanse, a ne estetika. Pa najveći zanat je kad dobiješ jedno i drugo, a to se u kratkim crtama zove SS mods. Povezujemo sada RGB ovaj i ubacit ćemo pozadiju u kontroler. E, čao drugari. Sećam se kada
ne znam koji prodavač je prvi uradio ovu tacnu, otvorio. MC uštedio na materijalu, pazi, ovo nije malo, druže. Znači ono, uštediš 10 puta ovako i dobiješ materijal za jedno još jedno novo kućište. Imaš pristup backplate-u. Ne mogu sad ti ko je to prvi radio, ali bili smo u fuzonu ko, dobro ste se setili, ono. Ovo je genijalno, ovaj ugao ne može. Izvuče se ovako ovde. Redno povezivanje, tako je. Priključimo ovde, jako je lepo rešeno. Praktikujem da ovo zalepim da se ne bi odvojilo. A kao što rekao, napravio sam daisy chain od ova tri ventilatora. I onda ćemo to sve priključimo ovde. I imamo mesta za još dve RGB komponente. I evo sad ubacimo ovde i mi smo dobili kompletno sve na ovaj ovde LED taster. Gore kontrolu RGB adresibilnog. Splitter, koji isto funkcioniše na nivou daisy chaina, koji sam izvukao od ovog pozadnje ventilatora, njega nećemo mešamo. Stavljamo ovde i ovaj sa ventilator ćemo bositi negde u matičnu ploču. Šta je sjajno kod ove matične ploče, to jest ovo kućišta, vidiš ono, samo jedan power ovaj, nemamo da se zezamo ni sa čim više. Power i HD LED i power, to je sve što nam je potrebno. Za matičnu ploču dva USB 3.0, mada koliko sećam na matičnu ploču imamo samo jedan header. Samo jedan header, tako da Vlado neće ti raditi, brate. Dva ti USB porta napred neće raditi. Ali okej, okay, takva je matična ploča. Karbon jednostavno nema više. Ali okej, okay, sad će imamo dosta prostora za ventilatore. I što najbitnije, imamo konektor za pumpu. Baš pump fan. Dokrenemo kućište opet sa druge strane. Dakle, opet jedna piureta. Da, i ovdje imamo adresibilni koji se nastavlja. To možemo čak i na matičnu ploču da stavimo. Onda možemo i pozadije stavimo. To ćemo kod ventilatora sad stavimo pozadi posle. E sad, šta je fazom? Da stavimo ovaj njihov sistem. Sad, kako funkcioniše sistem? Pa ja mislim da on može samo na jednu stranu, koliko vidim da ovdje da upadne. I nije bitno kako se okreće. Tako sam i mislio. Škljoc i to je bilo to. Pre nego što ubacimo matičnu ploču, bacamo se na napajanje i sad je ovo prvo susretanje sa MSI napajanjima. Propratna uputstva, jako lepo rešili kablove. Napojni kabel, to nam sad ne treba, ostavit ćemo ovdje, koristit ćemo naš. Ok, 140 mm ventilator, full modulo napajanje, MSI se nije nešto divno, ako kaže na 850 W, dakle imamo 4 12 V grane, zanimljivo, znači nije single rail, nego je 4 grane, gde imamo na VGA po 40 ampera, VGA 1, VGA 2, dok je po 25 ampera za procesor, dobro, ali... I da kažemo još jednu bitnu stvar, MSI odnedavno ima u ponudi još jedan, još jači model napajanja od 1000 W, koji će, nadam se, stići u neko skorije vreme, pa eto, moćemo da prikažemo i to i eventualno možda da ubacim to napajanje umesto ovoga u ovaj build, ali generalno ovo napajanje jeste dovoljno da napoji sve ovde komponente u mašini. Pobali smo sve kablove, zašto to radimo? Zato što je 10 puta lakše u kući. Što je sad ovo kući što ima dva hard disk kaveza, oba možda skinete. Sa donje strane se ošrafe i ispadnu oba kaveza. Ostavit ćemo oba kaveza, zašto? Pa zato što ne smeta. Provučemo sve kablove. Uhvatite nežno napajanje, jako kao ženu za kosu. Neka kućišta, i to je jako dobro rješenje, imaju ovdje dupli lim. I onda taj dupli lim, to je okvir, zašrafiš ovdje, a ovo se kači... Kao ramo. Tako je. I onda kad vadiš, znači ono, napajanje, samo izvučeš kablove, kao će čistiš, izvučeš kablove, kablovi ostanu izrutirani tu gde su. Izvučeš napajanje, izduvaš na kompresor, vratiš, pobodeš i to je to. Ovde ćemo morati da upadnemo sa ove ovde strane. Old school, ali hvala Bogu, kućište je gabaritno, ima prostora za sve. I za veće napajanje. Pa da. E sad kad su svi kablovi ovde i kad smo sve odradili, posle ide kabliranje, rotiranje i to mega smara. Možda ću baš u ovom klipu, eto, prvi put da napravim celu priču, da pokažem kuda sve, kako treba voziti kablu, ali manje više da sve vodi. Ubacili smo ovu ovde šnadlicu, RGB ćemo nastavimo, spuštamo, sada kad smo sve uradili, na stranu kućište i konačno dolazimo do dela kad ubacujemo matičnu ploču. Odmah sam iskusno provukao osmopinske kablove, zašto to radiš, pa da ti bude lakši život. I odmah ću ovako lakše da ubodem osmopince.
E sad stavljamo pumpu. Iskreno malo je glupo što je s ove strane, ali ok, to zavisi kako kućete radijator. Ali da bismo napravili dobro kobliranje, morat ću malo da odvrnem ovaj ventilator ovde. I ovaj ventilator ovde. I da provučemo kabel tuda. Ok, sekiraši, iskustvo smo provukli kabel ovde kroz ventilatore, tako da ovo izgleda jako uredno, ide ovuda i postoji header za pumpu ovde. E sad, ima dosta ventilatora, imamo ovde ventilator, imamo ovde, ali ova sva tri mogu na jedan, dakle imamo 1, 2, 3, 4 ventilatora praktično, 5, 6, a preostali header imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, jedan ovde. U prevodu ima dovoljno za sve. Termalna pasta, i tu nema neke prelike filozofije, stavit ćemo Vladi termalni grizli. Teško da možda dobijete bolje od ove termalne paste. U opisu pronađite link do detaljne recenzije, odnosno da smo upoređivali i shvatit ćete o čemu tačno pričam. Pasta je mnogo gusta, zato se nanosi s ovom špatulicom i ne možete onu klasičnu foru zrno pirinča ili zrno graška, jednostavno ne radi posao. Ali je nalepnica, brate, ljuta. E sad, koristio medicinski benzin, zato što ova nalepnica je onako ostavila neke tragove, kako vidimo ovde. A to je, što je ostalo tragove, bolje su ovo za estetiku, mislim. Ovo niti se vidi slično, ali ovo možda utiče na performanse. To je ono tačno o čemu pričamo. Ovo što vidite crno je, je lepak. E sad, šta je ideja? Pa ideja je da sačuvamo u MSA estetiku. Tako da logo mora da dođe ovako. Malo su ovi kablovi krući, ali to ništa ne predstavlja problem. To sad kad legne zapravo izgleda jako lepo. I sad idu preko ovi šrafovi. Da ćemo normalno da uhvatimo prvo po dijagonali. MSA je to rešio da bukvalno idete dokle može da ide, kada ide jako teško, udarili ste u zide, ako sad ja ovde, i ne idete preko toga. Sada ide onaj najdosadniji deo za kabliranje, i znam da sad očekujete, ću reći, ovo ćemo da uradimo u timelapsu, ali ajde sada za promjenu da ovo ne uradimo u timelapsu, nego da vam pokažem celu problematiku. Kablova ima mnogo, bitno je da pamtite gde šta je išla, i sad ovde kad vidiš šumu kablova ništa ti nije jasno. Ovde smo išli s onim RGB-om, gde se napravio daisy chain i ostavljeno je ovde prostora za još jedan daisy chain. Pumpu ćemo da stavimo od samog vodnog hlađenja ćemo to stavimo ovde. E sad, spomenuo sam da ja volim da zaštitim ove kablove. Zašto? Zato što se ovo jako lako izvuče. Ovde je poenta da uradimo dobro kabliranje i s ove strane kućište ćemo praktično imati kompletno staklo. Ovi kablovi nema šta, znači oni idu ovde. I tu koristim ove vezice iz paketa. I šta prvo radimo, zato služi ove ovde stvari. Uzem ako savijem vezicu, provučem vezicu ako da prođe. Pre toga gledam da grupišem kablove. Sve ove vezice su jako male, inače koristim veće vezice. I sa njima se mnogo lakše radi. Ali ove su manje, ono kao fancy su. I onda samo vežemo ovde. Sada da se ja ne bi mučio da kuburio s ovim malim vezicama, imamo naše vezice, koristit ćemo veće vezice. Potrudit ću se da ova dva kabla idu jedan preko drugog. Zašto? Pa zato što to onda izgleda kada je jedan kabel. I onda to sad pritisnemo ovde. Sa druge strane su naštevolani kako treba. Sečice uvek korisne. I sada idem s ovim kablom ovako isto. Dole, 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 dole. Trudim se da ga stavim ovako da ide. MS je jako lepo napravio platnene vezice gde ćemo gomilu ovih kablova posle da gurnemo tu. Znači, i onda otvoriš ovde vezicu. Izvučemo ovo, gurnemo ovde kablove, vratimo ovuda da prođe, pažljivo, stavimo ovako i više već si rešio kablovi. Tako ćemo rešimo i ove gore i ove ovde kablove, znaš neke kablove, da opet za to diktira i samo kućište. Recimo više ove kablove sve ću ovako rešiti ovde vezicom, ovde i cela poenta je da ih ovako grupišemo, znači pažljivo i da ih sve grupišemo. I to vam je u principu kako se kabluje. Jako je bitno pazite koji kabel ide preko kog kabla. Recimo konkretno ovaj kabel. Nemojte nikada sada, ako bodemo matičnu ploču, da ga stavite ovde i da ga ovako ubodemo. Šta će se desiti? Višići će preko ovih ovde kablova. Uvijek je bolje da taj kabel pre svega ide ispod svih ovih kablova i tek onda, znači da ga ubodemo i da onda praktično dve tačke ga ovde uhvatimo na kraju. Dakle, provučemo ga ispod. Te sve veće kablo uvijek provlači, nek budu prvi kablovi, odnosno najbliži unutrašnjem telu kućišta. Eto, to je neka filozofija.
Dragi sekiraši, svečani trenutak u pravljenju svakog builda, to je grafička karta, odnosno instalacija grafičke karte. Pažljivo sam stavljao kablove, ovo ćemo posle dodatno utegnemo sa vezicama i ovde nisam na kraju još zategao jer ne znam koliko će ovi kablovi od grafičke karte, ću morati ih vraćam nazad. Dakle, tek kad uradim s ove strane ih vraćam i utežem sve kablove, a onda se bacam na instalaciju u operativnog sistema. Ali evo, u principu ovo je priča, znači sve je uredno, lepo je što su kablovi crni pa su mogli da se, tj. Neće se to baš tako lako vidjeti i zato što je zatamljeno staklo, uglavnom vidjet ćete sve na kraju. Sada, ovdje da okrenemo jednostavno mašinu i Vlado, daj tu grafičku kartu da je ubacimo. Prelepa grafična karta, malo ću ti kradem ovo, izvini. Što da kradiš? Pa ovaj show. Kradiš show. Oh. Aj, ja. Nema, 3090 moćni, 3x8 pina. Backplate. Perfekt. Šta hoću kažem, da može grafična karta da se instalira ovako uz određene modifikacije, ali svako će ti ovako biti bolje hlađenje. Lagano, lagano. Ajde, ti to tu ubacuš da kažem. MSI ima tri varijante 3090 karte. Dobro. Ovo je srednja varijanta. Supreme je varijanta koja je malo drugačije rešen. Backplate, mislim da je osvetljenje njoj malo drugačije, ali je konceptualno ista, 3x8 pina. I imaju Ventus, kao da kažem, po znacima navoda najslabiji model u toj liniji, 2x8 pina napajanje. Mislim da nema osvetljenje i također 3 ventilatora. I u principu to je manje više to, ono što znam je da ono, ultra visok kvalitet izrade ove karte, rashladni blok odlično rešen. E sad naravno, Dule bi tu uvek ono menjao termalne padove za... Pa možda ne bi, mislim. Za napojnu sekciju ili šta već. Na što je fora? Ali to sam ja gledao za Ventus varijantu. Kada su mi javili da su mi ovu verziju karte ipak kao nabavili, to je bilo u fazonu najmanje cimanja i hvala vam puno na tome. Ovo se stavlja ovako. Da. Znaš, e sada. Potpora. Ako hoćeš, možemo da stavimo i onda ćemo da stavimo. U stvari, znaš kako? Ako mi to ušrfimo sad... Stavit ćeš, staviš, misliš da zbog ove kartice ovde pitaš? Pa ne, stavit ću, neće smetati. Ne, ne smeta sigurno. Samo da pokažem, evo ovde, poslednji slot na ploči rezervisan je za 4K capture kartu. Zašto meni treba u game mašini 4K capture karta? Zato što njom primam signal sa PlayStation 5-ice. Ljudi znaju da imam dual PC stream setup. Znači, druga capture karta je u stream mašini, cela slika odavde ide na stream mašinu, ali da bi mogao ovde direktno da dobijem signal sa PS5 kada streamujem, zbog toga je neophodno da se to stavi direkt ovde jedna ta karta. Ok, sekiraši, s ove strane je završeno. Boga mi, Vlado. Vidiš. Ovo nije lagano. Ali je jako, jako čisto i ovo izgleda fenomenalno. Ovo život nije lak. Vi kako sam ti izvukao kablove, brate. Znači, pa ne znam, brate. Moram da te pohvalim, ali iskreno. Znači, vidi kako je to sve ono uredno. Pritom, tako sam izvukao da prati svaku liniju da nisam čak ni vezice moram nigde stavljam. Znaš, sve sam ono... Kad ispratiš kabel kako treba. Uplao si kokosu djevojačku. Eto. Ništa se kiraši, da ne tupimo mnogo. Sada je ostalo da urodimo inicijalni run, da adaptujemo BIOS, da podignemo operativni sistem i onda ćemo napraviti gomilu pokrivalica, fancy pokrivalica i onda ćemo da prokomentarišemo ceo računar. Tako da, ajde, ne tupimo mnogo, idemo u timelapse opet. Kratak predah. Thermo Grizzly, najbolje termalne paste i padovi u VIP House. Čekirajte link u opisu. Ljudi,
epski posao je lagano priveden kraju. Boga mi, trajalo je, ali ono, malo reći da sam zadovoljan onime što je Dule sve uspeo da uradi i da izvuče iz ove mašine. Dule, prepuštam ti reč. Ono što je jako bitno da razumete da je Gajba jedan od retkih ljudi koji zaista u punom smislu reči te poštujem. Ne ono, he, Gajba, gde si, vrate, gde si, Artak, materi. Nego da ga stvarno poštujem. Poštujem ga pre svega zato što je dobar čovjek i poštujem ga na način na koji radi ove stvari na YouTube, odnosno streamuje i slično. Tako sam pristupio ovoj mašini, nisam bukvalno nigde žurio, uradio sam bolje nego što bi radio za sebe. Neke stvari koje bi sebi ostavio i ne bi, recimo kod kablova se trudio, ovdje sam se trudio da totalno utegnem. I šta je suština? Ajde pričamo sad o ovoj celoj mašini, odnosno kao sklopljen računar. Performanse i to vidjet ćete kod Gajbe na kanalu, pravit ćemo posle video materijal, ali manje više znamo performanse 12900K procesora, znamo performanse 3090 grafičke karte. Mislim, samo bolje od toga je mogao da je stavio 3090 Ti, ali to je bolje. Mizerno bolje, znači ono i u nekim ekstremnim slučajevima zna dodaje do 20% u nekim ono ekstremnim slučajevima, nekim igrama. Znači ono, ali u većini slučajeva je to 5% razlike. U prevodu, ovo je zverina od mašine, dakle zver. Pritom će on ubaciti još 64 GB memorije. Još tako 32. Tako još 32, tako će ukupno imati 64 GB. Što je i neka suština da će ova praktična mašina moći da proguta Flight Simulator, recimo, koji je mega zahtjevna igra. 24 GB na samoj grafičoj karti GDDR6X memorije, 64 GB ćeš imati RAM-a ukupno, ubacit će još možda kasnije neke dodatne SSD-ove. Kingstonov SSD, pre svega mora pohvalim i KC3000, nisam ga imao na testu, prebrzi SSD, jako dobar SSD. Windows 11 smo podigli, sve smo utegli, pa da sad krenemo od samog BIOS-a. Dakle, u BIOS-u smo lagano učitili XMP profil na 5600 MHz i tu nije bilo neki problema. Naravno, stavili smo posljednji BIOS, trenutna verzija 1.3. Sad smo dalje radili, sve krive ventilatora sam podesio tako da mu se računar bukvalno, to jest čuješ ga, ali nema nikako ono pretjeranu buku, sve dok ne dođe do nekih 80 dB na procesoru. Zatvorili smo stranice i krenuli smo u detaljno testiranje. Po defaultu sam očekivao da će matična ploča baca više napona na samom procesoru, što je kod većine matičnih ploča tako. Bacila je 1.29 V u loadu prilikom Cinebench R23 testa. I tada smo udarili u zid u 100 stepeni i pričao sam o tome i u recenziji 12900K. Pričao sam to kroz gomilu testova matičnih ploča. Uz neke određene optimizacije dobit ćete identične performanse, a daleko niže temperature. Na što se svodila optimizacija. Podesio sam adaptivni napon plus offset. Namestio nešto manje ispod 1 V, dodao sam offset od 0.3 V, tako da procesor zna tačno šta da radi i poigrao sam se sa low down calibrationom koji sam beše stavio na 5 ili 6, više sam zaboravio, ali u momentu ćete svako vidjeti po krilnicu. To je rezultovalo time da procesor prilikom Cinebench R23 testa nije prelazio 95 stepeni, dakle nije više trotlovo, nije se palilo što se kaže crveno. Suština je da je to najgori mogući scenario za ovu mašinu i što je jako bitno da se razume u zatvorenom ovom kućištu. Dakle, sve je bilo apsolutno zatvoreno. Naravno, kad se jednostavno otvori stranica, temperature su skroz drugačije. U prevodu, ovo kućište nema neki najsjajniji airflow. Dakle, je napravljeno da nema sjajan airflow, ali je napravljeno da izgleda fenomenalno. Ali eto, zbog tog 360 mm all-in-one vodeno hlađenja, dobe termalne paste i ovoga, smo došli od tih 95 stepeni, što jeste bio cilj. Sad, kako to izgleda u gamingu? U gamingu je pre optimizacije išao procesor do 82 stepena, nakon optimizacije 69. Jako lepa, zanimljiva cifra. Ovaj, što bi se rekla, ovaj, temperature su tiči seks. Kapira, 69, haha. Grafičnu kartu nismo dirali, na Gajbino insistiranje. Šta je fora, ja sam objasnio da će izgubiti neki 5% performansi i da mogu da spusti 100 W na 3090 grafičnoj karti i da napravim takvu liniju, to jest takvu krivu. Međutim, kako će on držati otvorenu stranicu zbog tog ugla snimanja kamere, jedna od kamera, to jest jedna od scena će biti kućište ovo ovde celo, odnosno prikaz samo kućišta, pa ako ste kod njega na kanalu znate tačno o čemu pričam. Uglavnom, u oboj slučaju smo imali 81 pik temperaturu na grafičkom procesoru i 94 na memoriji, što je sjajno, dakle daleko smo od onih 110, 115 kritičnih. Pošto Gajba nema inuje, hvala Bogu, neće nikakvih imati problema i opet ponavljam, sve ovo što pričam je u zatvorenom kućištu. Čim se otvori stranica, temperature idu još dole, a već i ovako je bilo jako dobro. U prevodu, kućište je svoj posao završilo odlično. Napajanje
ima tačno lufta koliko je potrebno da izgura 3090, izgura 12900K u ovim ovde podešavanjima. 12900K mogli smo da overclockujemo, da svako jezgro tunujemo posebno, možete napraviti neki poseban video kasnije, ono, kad ti navikneš na mašinu, da. Imam vremena za igranje, ali se ništa spektakularno ne bi desilo, zašto? Zato što gajba se ne igra u tim niskim rezolucijama, rezolucije u kojima će se on igrati su 1440p rezolucija i 4K rezolucija. I kod tih rezolucija, da podižemo procesor ispred TV gaming mašine, ne bi dobilo ništa osim veće potrošnje, u performansama se to ne bi odrazilo. Za 1080p da, u nekih 360 Hz i ti nekim izletima, ali svakako iz perspektive streamovanja vi ne možete da ima, mislim, nema na YouTube-u 360 FPS-a još uvek video, tako da ne možete da vidite to što on vidi, a što će možda u budućnosti biti genijalno. Povezali smo sve konektore, USB-C radi, ova dva konektora radi, objasnio sam mu kako da reši ova dodatna, pošto nema na matičnoj ploči, on ima USB 2 header, ali nema dodatni 3, naložit ćeš jedan adapter, postaću ti link. Adapterom, da. Adapterom, tako da ćemo ova dva porta raditi USB 2.0 brzinama, što u principu i nije bitno, tu možda zabodeš na staturu, miš i web kameru i slične gluposti. Ako mu baš neki treba file transfer, mislim, imam hubove, pa da, mislim, imaš i pozadi dovoljno prostora. Matična ploča je sjajna, rekao bih već da ima Wi-Fi 6E, već smo testirali ovaj čip, znamo koji ima performanse, 2.5 gigabitni LAN, sve kako treba. RAM nije pravio nikakvih problema, iz prve je proradio na maksimalnih 5600, čime je dual uključio XMP. To mi je isto super, obzirom da je DDR5 platforma i dalje onako malo... Pa mušičava je svaka nova platforma, jednostavno taj early adopt, kako Amerikanci to vole kažu, stranci, je sranje, mislim, jednostavno kad nešto rano usvojiš desit će se gomilu gluposti, međutim 12900K, odnosno 12. generacija više nije baš toliko nova, već je prošlo nekih 6 mjeseci, koliko 7 od predstavljanja, tako da dosta su stvari ispeglili kroz BIOS, dovoljno pogledaš po verzijama BIOS-a koliko je bilo audita i sve će ti biti jasno. E sad, šta je fora? Fora je što Gajba sad ima jednu sjajnu platformu na duže staze, dakle ovo je računar koji će jako dugo da traje. Pored toga ima dovoljno prostora za upgrade, za neko možda custom, high-end, vodeno hlađenje, mada nema potrebe, vidjeli za temperature, sve se završava. I čak na kraju i ovi ventilatori koji smo okrenuli izgledaju skroz ok, izgledaju mnogo lepše onako, znači to je ti kako gledaš ovaj od napred i zaista mi nije jasan taj moment MSI-a da okrene ventilatore ovako i ovi napred upumpavaju, da su ovi izbacivali ok, znači išli su na tu priču, mada je najprirodnije da najviša tačka bude gdje se izbacilo svako i tu topao vazduh ide pa ide. Šta smo isto također primetili, ovo staklo je normalno na dodir gdje je Zmajčić bilo mlako prilikom gaminga, ali 3090 ne prašta, procesor nije toliko problem, on je išao u pikovima kad smo sve podesili krivu do 220 W, inicijalno 260, dakle spustio sam u 40 W, što je vidio rezultovane temperature. Ovde se poprilično grelo staklo, bukvalno ono toplo je, baš je toplo, možda držiš ruku, jer jednostavno 3090 tako funkcioniš. Iz tog razloga ovde pozadi smo otvorili ovo, čisto se bolje hladi, to se pozadi na kraj dana ni ne vidi, a opet pravi se opet... Bolje airflow. Pa da, to je to. Ali sve temperature koje ste videli su najgore moguće koje mogu se desiti, u gamingu će on imati mnogo niže temperature, i prilikom renderinga gde ide i CPU, GPU, premijeru, što je Vlad isto jako bitno kad renderuje nešto. Tako da ostalo je samo da čujemo još neke Vladine impresije na kraju, mada si ti već na početku rekao, ali ok, eto, ako imaš još nešto dodaš. U principu ono što možda ljude isto interesuje je taj zaseban video koji će biti, znači treći po redu, pošto smo krenuli sa monitorom inicijalno, a to je gaming, znači sprovešću neki test, neki benchmark u određenim naslovima, uglavnom 2K, 4K i to će biti kao zaseban klip gde ćete moći da vidite konkretno performanse nekih od, da kažem, najzahtevnijih igara. O tom potom, bit će sve na kanalu najavljeno. Ovo je prošlo odlično, ja sam ultra zadovoljen, Dulo odradio majstorski posao što se tiče svega, znači i sklapanje BIOS pre svega, tu je bilo malo onako povuci potegni. Šta da kažem, hvala još jednom MSI-u na cijeloj ovoj priči, na partnerstvu i naravno na podršci Gajbutron kanalu i hvala ljudima iz Kingstona koji su uleteli i spasili stvar, pomogli sa svojim proizvodima, sve ste imali prilike ovde da vidite, vidit ćemo narednih dana, nedelja, meseci kako će sve ovo raditi nakon tog nekog fine-tunovanja. Pa ne topimo mnogo, moje ime je Dule, na X Forum, znate ko anima, na mislijsku vidim ako na ovom klipu recenzili što god to bilo. Ćao se!